Zdravo svima, ja sam Aleksandra, profesionalni vrtni dizajner, a ovo je kanal gde se bavimo biljkama, gde govorimo o vrtnom dizajnu i o poslovima u bašti. U današnjem videu sejemo dvogodišnje biljke da biste idućeg proleća uživali i imali prelepe cvetne vrtove, balkone ili terase. Tako da, hajde da zajedno zavirimo u vrt. Dakle, sada je trenutak kada razmišljamo o sledećoj godini i ovo je idealno vreme da posejete dvogodišnje biljke koje će cvetati sledeće godine u maju, negde u vreme zajedno sa ružama, posle lala. To je tačno onaj period kad imamo jednu prazninu u vrtu, kada ili nam samo cvetaju ruže ili alijumi tek počinju da se otvaraju, eventualno neka kasna lala, međutim tu nam nešto fali. I zato je najbolje da sada posejete ove prelepe cvetnice i obezbedite sebi cvetove i cveće tokom sledeće godine. I upravo ovaj video je za sve one koji možda ove godine prvi put seju dvogodišnje biljke, možda prvi put seju digitalis, pa jedan mini vodič za vas i jedna mala pomoć kako da uspešno posejete. Ja ću vam pokazati kako to ja radim i objasnit ću vam zašto ja to tako radim. Pre svega, obezbedite sebi kupovnu zemlju. Znači sad, to može da bude bilo koja zemlja. Ja nekada kupujem i posebnu zemlju za seme. Međutim, nisam primetila nekakvu razliku. U suštini, kad koristim ovu najobičniju univerzalnu zemlju, sad trenutno imam kod sebe ovu kesu, tako da sam nju iskoristila i, dakle, ja to sve pospem u jednu veliku posudu koja mi inače služi za zemlju i za presađivanje i u nju dodam, to nije obavezno, ali možete da dodate da biste učinili tu zemlju malo onako lakšom, malo da biste dodali neku, da kažem, supstancu koja će učiniti onako da bude mekša i da bude vazdušastija, jer svaka biljka kada počne da klija i kada počne taj koren da se razvija, njemu je za razvoj potreban i kiseonik. Zbog toga ne treba nikako da utiskujete tu zemlju i da izbacujete sav kiseonik iz nje. Zatim, ovu zemlju treba da pokvasite. Opet, to nije obavezan korak, neko to radi kasnije. Ja obično pokvasim zemlju na početku i takvu zemlju ubacujem u posude. Posude mogu da budu razne. Možete da nabavite upravo posude koje služe za sejanje. Na neki način je to lakše jer onda dobijete i idealni poklopac za sejanje kao i ovu tacnu. Samo proverite da li ta vaša posuda ima drenažne rupe. Dakle, ispunite ih do vrha, blago ih utisnete da, dakle, one velike vazdušne džepove nemate, ali opet da ona ostane meka, malo onako podsjeća na sunđer. I zatim sejete. Ja sam danas sejala digitalis. Imala sam seme digitalisa i neko staro i sad vidjet ćete seme digitalisa je izuzetno sitno i obično vam mnogo više upadne u jednu ovu ćeliju semena nego što treba, ali to nije toliko strašno. Možete to svakako kada krene da niče da odabirate zapravo koju želite da zadržite, koju ne. Sejala sam danas turski karanfil, ukrasni slez. To je ovaj Chatter's Double Pink. Iskreno, prvi put sejem ovaj ukrasni slez. Zapravo, verovatno sam ga sejala prethodni put, ali mi nešto nije uspevao. Ajde da probamo ponovo. Nadam se da ću ga jedne godine imati u vrtu. Zatim, Judin novčić, ljubičasti ili Lunaria annua. Ova biljka ima prelepi, dakle, ljubičasti cvet, ali ono što je čini još boljom je upravo ovaj kasniji period kada razvija ove semenske čaure ili mahune koje su mnogo, mnogo dekorativne. I upravo je sad trenutak kada ih imate u bašti. Dakle, ono što je karakteristično za sve dvogodišnje biljke da one u ovom periodu bacaju seme po bašti. E sad, to može da znači i da će se one same rasejati. Međutim,
da bismo se ipak obezbedili, da bismo bili sigurni da ćemo sledeće godine imati dvogodišnje biljke, bolje je da napravimo i ovo naše sejanje, za svaki slučaj da potpomognemo baštu, jer znate i sami da su nam dosta sušna leta. Da bi ovo seme u bašti preživelo kada biljka ga ispusti, treba da ima dosta vlage u bašti. Međutim, sigurna sam da postoji sve duži i duži periodi kada nema uopšte vlage, kada imamo čak prevelike vrućine i zbog toga je ipak sigurnije da se obezbedimo i da posejemo dvogodišnje biljke. Sejala sam Alkemilu mollis ili Lady's Mantle. Imam neku vrstu koja se zove Irish Silk. Do sada mi nije uspelo sejanje Alkemile mollis, a vidim da se u bašti samo rasijala i probat ću i tamo da je nekako očuvam. Achillea millefolium, odnosno hajdučka trava. Ja je imam u vrtu u beloj boji, ona niče sama, samonikla, tu sam je našla. Međutim, ovo je Summer Pastels, tako da ove pastelne letnje boje, naročito u nekoj roze, crvenoj boji, mnogo mi se dopadaju. Već sam ih imala od prošle godine, tako da želim ponovo da ih imam i sledeće godine. Šebo je isto seme koje sam sačuvala, dakle, uglavnom je ovo sve seme koje sam pokupila iz bašte. Ruby Jam jeste crvenkasti i šebo je prelepa, naša starinska biljka koju su gajile još naše bake i koja prelepo se kombinuje uz lale i ima prelep miris. A koje još biljke možete da posejete, pogledajte sada u narednoj sekvenciji. Dakle, što se tiče samog sejanja, bukvalno samo blago pospemo po površini. Postoji neko pravilo da u odnosu na debljinu semena određujete i koliko će ono duboko biti u zemlji. Međutim, ono što sam ja shvatila od kada sejem biljke, da uglavnom većina semena se seje po površini i eventualno je potrebno jednim tankim slojem pokriti to seme. Ja to radim ovom supstancom koja se zove vermikulit, koja propušta svetlost, koja je izuzetno lagana, takođe zadržava vlagu, ali ne dozvoljava zemlji da se pojavi bilo kakva buđ. Ali opet nije ni to neophodno, možete samo da prosejete, na primjer, ovu zemlju koju imate, tako da samo oni sitni delovi prođu i pokriju blago tu površinu tacne. Definitivno nemojte da zaboravite kao korak, a to je da obeležite šta ste sejali, jer ćete zaboraviti. I gledajte da imate flomaster koji je vodootporan, jer vidite ovde šta se već desilo kod mene. Uzela sam neki dečiji flomaster. Ne znam gde su mi ovi vodootporni, možda ih više i nemam, tako da ću ovo morati da ispravim. Nije loše na toj maloj, da kažem, obeleživaču da napišete i datum kad ste sejali, jer nekako to vam daje neki reper kada je vreme da izvadite ove biljčice. Najbolje, na primjer, za digitalis nakon 6 do 8 nedelja da ih već presadite ili u veće saksije ili eventualno u baštu. To sad sami procenite.
Bolje je presaditi u veće saksije jer ćete tako još više da i bolje pripremite tu biljku za baštu. Međutim, iskrena da budem, ja to nekada ne radim jer nemam vremena i nekad nemam ni mesta gde da držim sve te biljke i u tom slučaju ja ih malo duže, nakon nekog vremena provedenog u ovome, presadim u baštu. Dakle, pogledajte šta vas zanima, koje biljke su vam lepe, kako se koje uklapaju u vaš ambijent. Probajte i na terasi, u saksijama da ih posejete. Par biljaka čini veliku razliku. Ja ne preporučam, možda malo i preterujem kada ovde posejem 24 digitalisa, s obzirom da ja imam malo dvorište. Međutim, ako ih posadite u vrtu onako u nekim nizovima od 5-6 biljaka, onda one zaista ostavljaju veliki utisak. Bolje nego jedna biljka usamljena koja onako nekako malo deluje i tužno. Na kraju, ove tacnice stavite na neko osvetljeno mesto, ali ne na direktno sunce. Verujte mi, ne želite sada ništa da ih tako prži i peče kao što je ovo jako letnje sunce. I vodite računa da površina uvek bude vlažna. Ukoliko osjetite da je tacna postala malo lakša, zalijte ih odozdo. Nemojte odozgo zato što ćete izbaciti seme ili ćete možda da malo povredite mladu biljku koja tek niče. Tako da odozdo zalivajte i višak vode uvek ispraznite da ne bi došlo do truljenja korena. A pitanje za vas danas je koje biljke ste vi možda već posejali ili koje planirate da sejete za iduću godinu. Pišite mi dole u komentarima. Također ono što sam ja zaboravila i malo zapostavila na ovom kanalu je da vam kažem da se subscribe-ujete, da lajkujete, da komentarišete jer to pomaže algoritmu YouTube-a da nas preporuči većem broju gledalaca i tako činite prosto ovu priču malo širom. Mislim da je vreme da zablistaju i naša dvorišta i naši balkoni i da učinimo našu okolinu mnogo zelenijom i mnogo lepšom. To je bilo sve za danas. Mi se družimo ponovo u nekom novom videoklipu o biljkama. Ćao!